ne može, ne može, jeba ga. Ćao svima ljudi, moj ime Nikola, gledajte Nerdo na ovom kanalu. U današnjem videu radimo Child vs. Teen, vs, kako već, pročitajte dobro naslov, to radimo danas. Pokazat ću vam u čemu se to razlikuju tinejdžeri od dece, malo mlađe dece, koje u stvari nisu tinejdžeri, logično. I gledamo ovu biljku koja stoji ovdje u ćošku i ne znam šta radi tu, donosim je čisto da bi bio biozid iza mene, jer je previše basic. Tako da, pređemo na video, biljka uopšte nije bitna, bitna je, ne udara, ne udarajte biljke. Prvo stvar su svađe. Tinejdžeri nikada neće ulaziti duboko u svađu jer smatruju da je to gubljenje vremena, da koga uopšte zanima tuđe mišljenje, iskreno. Dok mlađi tinejdžeri, ne, nisu mlađi tinejdžeri, dok deca će uvek ući u svađu i malo specifično kod deca da njih u stvari može svašta nešto da povredi, nekakve gluposti koje se uopšte njih ne tiču. E, i ružan si. Šta da se radi? I glup si, i smrdiš, i ono, konj je jedan konjasti. Znam, to ti je život. I kriv ti je zub. Jebga. Ne može jebga. Šta god ja tebi da kažem ti ništa. Ti samo nje, pa ne može, kaži ti meni nešto. Kaži mi da sam ružna, kaži mi bre nešto bre. Što si tako dosadan bre. Kaži rupa. Rupa. Ciganka te kupa. A neću mene ciganka da kupa. A neću da me kupa ciganka. Mama. Ciganka me kupa. Zbog tebe ciganka ne kupa. Druga stvar je su ocene. Tinejdžera nikada nećete vidjeti da se sekira nešto zbog ocena, jer zna da će sve loše ocene na kraju godine da popravi i da tera dalje. Znači proći će godinu dalje, nije mu uopšte bitan toliko prosek, dok je kod dece malo drugačija situacija. Oni kada dobiju lošu ocenu, brinu šta će da im kažu drugari, to mnogo detaljnosti zvuči, šta će im kažu prijatelji, šta će im kažu roditelji, kako će učiteljica da odreaguje i kako će uopšte da poprave tu ocenu do kraja godine, a naravno popravit će. Mama, ja tebi moram nešto da kažem. Kaži sunce, mamino. Pa, vidi ovako, ja sam mnogo tužan danas cijel dan i cijel dan danas plačem, stvarno, stvarno mi je krivo i kako da ti kažem? Hajde, reci slobodno. Pa, mama, izvini mnogo, ali ja sam dobio četvorku iz matematike. Popravit ću je, kunem se da ću je popraviti. Molim te, izvini. Opa, Đuđo! Pogodite šta? Šta? Ajde, zovi redno, znači redno familiju, ko da mi je svatba? Dvojka iz matematike! Svi znamo situaciju kada ostanemo sami kod kuće, jednostavno sve nam je dozvoljeno, sve možemo da radimo i to su neki posebni trenuci da ih tako nazovem. E sad, velika razlika između tinejdžera, šta oni rade kad su sami kod kuće, i dece, šta deca rade kad su sami kod kuće. E, Marta. E, des, Šila. Super. Ajde, bari kod mene, vamo sam sam kod kuće, nisu mi matori tu. Super, ajde. Ajde, znači za 10 minuta. Ajde, vidimo se. Jaj, pa ja sam to sam kod kuće. Sam. Nema ni mami ni tate. Baš nikog nema. Siguroj sam sam. Napokon. Čika Žigo. Žigo. Pa moj druže, zaplovimo vas i onom do zvezdastih zvezdica. Ajmo Žigo, ajmo. Žiga, Žiga. Kako rastete, primetit ćete da vam je sve više i više para potrebno kada idete u školu, kada idete s nekim na piće, kada idete u grad, jer jednostavno mnogo više stvari radite s godinama, tako da vam je više para potrebno. A dosta često deca umeju da budu i nezahvalna i loša i... Što udavam kod da ću obijem djecu, neću obijem djecu. Izlaziš, a? Da, Čale, idem u Dgra večeras, bit će ludnica. O, Čale, izbaci se se. Šta je ovo? Šta je ovo? Ti stvarno misliš da ja išta mogu svojim hiljim... Boli me glava. Jesi ti svestan da ja danas s ovim parama bre ne mogu ni pacova da nahranim? A učala si se obruko... Drži... Aj probamo ponovo, znači evo ti ovo nazad. Joj, zabravit ću na ovo, ajmo od početka, ajde.
Tata, ja odo sa drugarima napolje. U redu, sine. Evo, izvoli, počasti se. Wow, tata, 20 dinara? Baš 20 dinara? Joj! Hvala ti, tata, puno ti hvala. Vidi ih, vratit ću ti kuzu, tata. 20 dinara. To je bilo to, ljudi, što se tiče ovog videa. Nadam se da se je svidio i ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte i komentarište dole da li želite drugi deo ovog videa. Ukoliko se još uvijek niste subscribe-ali, ne znam šta čekate, subscribe-ajte se na moj kanal, a mi se vidimo u narednom videu. Tada, pozdrav. Nisam ti ja tako dobra s njom, da te ne bi takle rameno, a sad vrati seksiju.